Najteži prst, najmrežljaviji, najmekši i najlepši prst na svijetu ima ovaj ovdje dečko. A je li to tvoj fetiš? Samo on, niko više. Da, to, ne, nije mi to fetiš. Ja inače se jako gadim ovaj stopala. To smo videli. Ne, stvarno, znači, gadna su mi svačije stopala, uvek komentarišem. Da se nizu. Da su mi gadna stopala, ovaj, pogotovo muško stopala, da su većina muško stopala koje sam ja videla su neuredna, a ja u životu nisam videla da neko ima toliko uredna stopala. Uvek mirišu, čak kad se s treninga vrati, njemu mirišu. On kad je znojev, on čovjek miriše, alo ljudi. Znači, njemu miriše, uvek je mekano, uvek je lepo, uvek je uredno, iseckano, sve prelepo. Kako da to jednostavno ne poljubiš i ja znam da je to ljudima presmešno, meni je to nešto što ja obožavam. I uvek će to raditi, znači, presmešno. Dobro, hvala.